65. epizoda. Izlazak sa scene. Imam osjećaj da nam Krang i Sekač neće više zadavati brige. Ispravka. Više nikad nećemo vidjeti Tehnodrom. Da, možemo da kažemo papati zloćama. Šta to bi? Tehnodrom! Gazda daske, curo! Ne moraš da mi kažeš dva put. Prokleti reptili, ovog puta ću da ih sredim zauvek. Preti ti koliko hoćeš, ali bolje taj posao prepusti mom moćnom Tehnodromu. Nemoj da se svađamo oko detalja, Krang. Najvažnije je da se zauvek ratosiljamo kornjača. Pripremite lansere raketa. No ne, Sekač je ubacio i tešku artiljeriju. Hvataj krivinu! Da ih razbije u atome. Osjetite moju nemilosrdno vatrenu moć, kornjače. Dosta, dovoljno si se igrao. Osim toga počeo si da lupetaš. Krang, nekad si baš pravi davež. Gazda, jel mogu ja malo da pucam? Pa nije lepo da ih dokusuješ bespomoćne. Ja, pa zašto, pa tad je najslađe. Imam neki osjećaj da je Sekač baš gadno ljut na nas. To se tebi samo čini. Moramo da otkrijemo šta to spremaju Krang i Sekač. Biće nam potrebna sva raspoloživa pomoć. Idemo u sklonište po našeg učitelja Splintera. Onda mi bolje pomozite da oslobodim reporterski kombi. Daleko je peške.